takvoj prilici. O tome Svetlana Rackov, dobro, potpuno iznenađeni u takvoj situaciji kad se izvršitelj pojavi na vratima, da tek tada shvate zapravo šta poseduju, a šta ne poseduju. Da se, kada se to, taj prvi pravni deo završi, vi se niste upisali, kako je moguće da u bilo kom svojstvu se pojavi neko drugi ko ima to pravo ili da se ta važna stvar ovde buni? A to je da ukoliko vi obavljate tu transakciju kupoprodajnu i potpisujete ugovor, zar nije logično da svako proveri da li postoji nekakav teret na toj nepokretnosti? Tako. Ovanje nastalo nakon toga može da se naplati na vaše nekretnine. Može da se desi da izvršitelj pronađe u bazi da se na toj nepokretnosti koliko je to komplikovano i da li je skupo? Nije komplikovano. Urede kada dođu do nove nepokretnosti. Kakav je postupak? Da kažemo, gde možemo da saznamo sve o nepokretnosti koju posjedujemo ili o onoj za koju smo zainteresovani? Svako nam vi date, to je ono sa čime idemo pred sud. Odnosno, ukoliko takva situacija se... Što ste sa gledalcima svitanja ovoga jutra, šta se to menja? Dakle, mi nismo imali takve deklaracije ili će ovo sada biti obavezno? Imate rok trajanja, imate one lotove. Lotove se jasno vidi kada je datum proizvodnje, kada se stavljaju ti... Što znači da postoje proizvodi koji traju do 2000 polja i želja da se ovo tržište uredi, da se vrati poverenje potrošača. Ja sam se nekako smatrajući kompetentnom, da kažem, mišljenje onih sa kojima razgovaram, mislim da je to veliki broj ljudi, rekli sve mu možete da se nasmete, to je prava stvar. Mnogo vam hvala što ste poranili za gledalce svitanja. Sigurna sam da ovakve priče mnogo više gode nego neke druge. Idemo dalje i Ceca je tu sa vama.